i te kako znam koliko vredim. A ja ti opet kažem, ne poznaješ me, ne znaš kakva sam bila pre i to, verujem, idite kako vredim. Ja jesam napravila veliku grešku sa sebi, dozvoljala da se ovo desi ovde. Na ovakav način, javno, s pogrešnom, ajde, ne osobom, nego s pogrešnom čovekom, u smislu da imaju ženu, sve to. Ali i tekako vredim im svoje kvalitete i ne bi nikad sebi dozvolila da budem sa nekim po svaku cenu, da to ne želim, da budem sa nekim jer moram nekom da se, ja nekom opravdam, da opravdam svoj postupak i da znam da ta osoba možda želi da bude sam, da osetim nešto, da tu, verujem, isto trenutka bi završila. Umirala, grizla se, cekla, plakala, sve, a bi završila, prošlo bi mi ko što sve u životu prolazi i nastala svoj život, jer sam otvorom, mlada sam, mogu, treba da budem srećna. Ja si ti obeležena, što se tiče toga i osuđena od strane javnosti i sve to što si uradila, naravno da jeste pogrešno i naravno, mislim da glupo bi bilo sad, nije pogrešno. Naravno da je pogrešno. Naravno da je pogrešno. Ja sam rekla, ne mogu da razumem ljude koji mogu da podržavaju tako nešto. Ne mogu da razumem ljude koji podržavaju to. I to nekada kad mene govore, nemoj sebe da kriviš. Ja ne mogu, ja sebe krivim. Slušaj, ne, ti sad sebe kriviš samo za sebe i svoju reputaciju, za sebe i za svoj život. Pa za sebe krivim. A ne za mene i za njega. Ne, ja za sebe krivim. To je njegov krst. To je on kriv. To je on kriv. Pogotovo zato što, ja tako radim se zato što znam da je bilo pre mene, pre tebe je bilo. Zbog toga da nije tako, onda bi vjerojatno bilo i prema tebi. Ja, znaš. Verovatno bi se tako osjećala, bilo bi mi čudno, prvi put mi se to... Ako vas znam i on je taj koji je kriv, eto desilo se to u tom trenutku, da se poklopilo to, da se to sazna. Ja njega krivim za to, ti da gledaš što? A on, on je i tekako kriv za tu njegovu stranu. I ja smatram da u svemu ovome, ti si beležena, a sad razmišljam ovako, realno razmišljam, u svemu ovome, ako vas dvoje ne uspete, on je taj koji je najviše izgubio, ne ti. Znam. E, to je najgore. I on to, znaš, u principu, to bi bilo sasvim okej, da, naravno da bi pre volila da on bude taj koji najviše izgubio svemu tome, jer on je taj koji je kriv. I ja kao povređena žena normalno da bih željela to. Ali onda mi bude, sa jedne strane želim, a sa jedne strane želim da bude sreća. Ne znam kako ti objasnim, to su te neke stvari koje se u meni, i koje su normalne, da se mešaju. Sad neko da mi kaže da nije normalno, da mu ne želim sve najgore. Normalno da mu želim se najgore, ali normalno da mu želim se najbolje. I to se meša u meni. Zato je moja rečenica. Jer se to meša nekad u minutu, minuta, nekad se meša iz dana na dan. I moja rečenica je, Bog se vidi, pa neka on odluči kako. Da li treba najbolje ili najgore. To su dve strane. Jer se u meni to meša. Dve strane. Jedna strana je da ti njega voliš i dalje, ali je nebitno. Kao osobu ga voliš. Setiš se lepih trenutaka, stalo ti do njega, imala si sve to s njim. I to je ono što prevladalo u tebi kada kažeš hoću, želim mu se najbolje. A druga strana je ta što si ti povređena, sujeta, ponizio te je, sve se to stoji. Povređena sam misle, nisu to... Nije, meni nije sujeta povređena. Sujeta bi mi bila povređena da ja nemam osjećanja prema njemu, to tako gledam, nemam osjećanja prema njemu, ili da ga nisam voljela, ili da... kako ti objasnim? Ili da sam ljubomorna. Pada mi sutra. Meni su osjećanja povređena. To je velika razlika. Meni su osjećanja povređena. Meni je srce slomljeno. Meni se ceo sve srušio. Sujeta mi nije povređena. Jer ja nisam ni ljubomorna, ništa da bi ja sad kao ego i tako to. U nijednom trenutku. Ja nisam tako. Inače, nikad nisam bila ljubomorna, niti sad. Ja već ne pričam s tom. Verujem mi da ja ne bi... Znaš, ono... Da ne bi bila... Ne bi pričala. Ja znam sebe. Kad nešto, ja radim ono kako ja želim, ja ne jebam živu silu. Ja isto. Kažem ti, mene moja porodica ne zanima što se meni kaže za moje izbore. Ja želim da budem sad sa njim. I naravno da će moja porodica reći da si normalna po svemu što je radio. Mene to ne zanima. Mene to ne zanima, ja sam tako. Ja isto. Jer jednostavno, moje, ono što ja imam svoj život, ja nikoga ne zavisim u nikakvom smislu. I ja bi se, ja sam u stanju da ne moram više nikada u životu vidim svoju majku ako ona kaže da ne želi više nikada me vidi ako ja treba da budem sa njim. Dok on ne bi, naravno. To je sasvim očigledno. Ja sam takva.
Za ljubav ginem. Ano, yes. Ginem za ljubav. Ali ja, ja itekako teško mi se to, znaš, ono, on je bio jedan jedini, sad tako. Ne kažem da neće biti, ali u ovom trenutku ne može niko ništa da se meri sa time. Naravno. Prvenstveno zato što kažem ti, objasnila sam ti zašto, zato što sam ušla u brak, a brak je za mene, smatrala sam da ta osoba pre mene za ceo život i zamišljala sam unuci i sve to, znaš, umiramo zajedno, ono. Vjerojatno on pre mene, tako da moje porodice i muški pre umiru. Ali to sam zamišljala. Nije bio, znači, nije običan razlaz. Sad svako se nosi sa svačim. Neko raskid, isto, mislim, naravno, raskid je bolan, ali meni, u mom slučaju, raskid ne bi bio toliko da je bio raskid, a da nije bio brak. Nekome raskid isto kao ovo bolno, ali meni nije, recimo. U mom slučaju. Ja nisam se nikad tako osjećala. Ali tekako sam ja imala neke situacije i sa Ognjenom i... Ali ovo što se meni desilo, to... Ali sad kad sam eto čula te neke stvari, meni je krivo što on meni neke stvari nije rekao, što nije mi prišao, što... Prvenstveno, eto, što on ima tega očigledno te gardiš da mi mislite neke stvari. Kada bi pričala s njim s polja, promenio bi on mišljenje, sigurno, o tome, jer ja mnoge stvari ne mogu ni da pričam o mnogim stvarima ovde. Naravno sam. Iz mnogih razloga. I ne želim da neke stvari želim da sačuvam. A koliko smo mi pričali o tim izneli naš život, mi nismo izneli pola stvari. I naravno onda krenuo jednu priču, a drugu, onda ko kome da veruje. On jeste, nije, ja kažem nije tako, on kaže jeste, ja kažem jeste, on kaže nije. I mnoge stvari mi nismo izneli jedno u drugom, ne mislim na prljeveš i to, nego ošte osjećanja i tako dalje iz tih mnogih razloga, zato što je to... Ne znam, ja... Mene nije zbog toga krivo i krivo mi je, ne mogu da verujem da se nas dvoje... Da smo postali toliko stranci kao... Da. I da on zaista... ne može da skonta šta ja mislim i osjećam. To mi je nevjerovatno. Da li je moguće da on ne može da skonta šta ja mislim i osjećam? Ne može. Ne želi možda. Ali sam skontala zašto, kažem ti, to je to jedini razlog koji ja mogu da pretpostavim je taj je da zna kako, da razumem kako sve ne funkcioniše, pa da misli uz to kao da sam htjela se otkačim, što nikad nije tačno, uz to da me nikad nije vidio u ovakvoj situaciji. I ne zna kako se ponaša. I zato mu je čudno kao. A ostavljena žena i ovako nešto uradio, ja znam po to njegove rečenici što su tako fine prema meni. Ja znam da sam ja i tekako... Što su tako fine prema meni, vratno misli da ja nešto glumim, da im taktiziram, da nešto sam ja tu kao... Ne znam, vjerojatno mu to nešto u glavi. Ali te kako sam ja i ovdje sam došla, ja sam, pogotovo sad u posljednje vreme, ja uopšte pričaju za mene, ja sam iskuliram, važi. Boli me, bre, ko ste vi ljudi meni da bilo šta govorite. Ne želim jednostavno blame da imam neku svađu na YouTube-u sa nekim. Samo da se završi. Da se ja tu nešto kao nekom pravdam za nešto. Alo, ovdje su takve manipulacije mozgovima. Evo sad primjer, ovo Jackson Mina i Andrijana i to. Pa onda tri puta kažeš nešto, to postane istina, poče da kući, gluvi telefoni, jedan krene sigurno do desetog, to je sasvim druga priča. Da. Haos. Milion stvari sam ja čula tako. Milion stvari sam ja čula za druge, a milion stvari sam čula za sebe. Ja to iskuliram. Možda nisam treba, ali ne mogu da idem do svakog drugog da objašnjam ja nekome. Iskuliram. Ne mogu ja jednostavno... Ni nadreaguješ ono sam. Da. Ne mogu ja da idem sa svakom da objašnjam. Što ste vi meni da ja objašnjam? Ja sam nekada meni jedina osoba koja je bitna da ja njemu objasnim, ali ja i od toga sam odustala kao što si vidjela. Da. Odustala sam da objašnjam njemu. Ja sam se sklonila u pub i jednostavno... Meni je jedino on bitan, drugi me totalno zabila, me je bilo u spoljnom svetu uvek za druge, a kamoli ovde. I da ja kao gledam šta će kao narod da misli o meni, to boli me bre u, što će na meni je bitno šta će
Nije meni bitno šta će moji okoline, meni je bilo bitno šta će on i da to rešim. Ja sam zbog toga došla. Da ja njega pogledam u oči i alo da kažem, što? Zbog toga sam došla. Meni je to, a ovo drugo mi je totalno zabole šta će ko... A ja od toga sam odustala, očigledno on... Ja, poslednji put kad je to meni on rekao, ja sam rekao, ajde, hoćeš samo da pričamo. I onda meni to rekao i ja sam tu prsla bila. Ja samo onako primam udarce, vidim po tome, kao, smiješno, kao, baš mi je kao do jaja u sebi i ono, znaš. Sve ja vidim. Da, ali on to ne vidi ili... Ne želi da vidimo. Zato sam ja milion puta rekao da on mene mrzi, jer sam, jer on... Mene doveo u situaciju da ja mislim da on mene mrzi kad on to radi. Ne, verujem se. Jer ja ne mogu da verujem i nikad mi nije ulo... Nikad, zaista nisam pomislila da on misli da ja glumim. Da on može to tako nešto pomisli. Da. Prvo, dečko, to si uradio. Znači, nije neko drugi to uradio, ti si to uradio, meni. Ako ti misliš da je to tako kao laganica za mene, za bilo koga, on ti nisi normalan. Da je to normalno, da ja treba tu kao, ne znam kako da odreagujem. Ili da sam trebala da odreagujem tako da dođem ovde dalje. On ne zna da ja nisam takva osoba, očigledno. Nije me video u tom smislu, da ja nisam osoba koja reaguje kao, ne znam, da ja sad dođem ovde da... Kako da objasnim? Da... Ne znam kako da objasnim. Možda sam reagovala u nekim situacijama drugačije, a to ne bi bila ja. Ne mogu da budem ono što nisam. Ja. Naravno, ne trebaš ništa na silu da radiš. I to nas je dovelo do razdora u komunikaciji. Krivo mi je što nije dolazi do mene i priča sa mnom o tome. I što je mislio, što je dalje, mislim, misli i dalje. Te neke stvari koje nema veze s vezom. I meni je krivo što se svaka vaš razgovor završi na... On ode i... Neću da... Svarno me ne zanima što će mi kaže posle. Nije ispod čovjek pre meni ovde. Ne zanima me što će mi kaže posle. Šta mi vredi to? Ništa. Ne vredi ti svakako. Mislim, bar ja kao... Vredilo mi je posle toga, što se desilo, vredilo mi je da mi kaže neke stvari, čisto da znam da se to nije bilo uzalud i okej, ali ajde da to završimo kako treba, ako si već to uradio, ajde da to... Ja sam još došla i pružila mu priliku da se opere, kad gledamo. Ja sam došla i pružila mu tu priliku da se opere. On je taj koja je to zastavao. Pružila sam mu priliku da se opere prvo preda mnom, a onda pred svima ostalima. A on je prvo pokušao pred svima ostalima umjesto preda mnom. A bolje, to sam na njemu rekao, meni je Milan rekao nešto, da je on plakao, rekao je meni Milan. Ja sam njemu rekao, ti plačeš, i mene zanima što ti plačeš u kameru i pred drugim ljudima, što nisi došao meni rekao neke stvari. Meni da se pogleda u oči, meni rekao. Šta, treba da gledam sutra dan, kad izađem na YouTube-u to što si plakao i taj ne znam ja šta. Treba si meni dođeš da kad ne da mi plačeš, nego da mi dođeš i kažeš. Da mene pogledaš u oči, ne da se skriješ sa strane. E to su te neke stvari. To je taj bio početak gde sam to postavio katastrofa. Treba dođe do mene da mi kaže neke stvari. Ili nije to mislio pa je teo da se opere pred narodom time što će... Meni je to u glavi, eto. Meni su ti scenari u glavi. Da on hoće se opere pred narodom i da... Jer ne vidim razloga što nije mogla dođe do mene. Baš, pogotovo na početku. Ajde sad razumijem što su nas dvoje posledili milijun puta. Pogotovo na početku. Što nije mogla dođe... Da dođe na... Zato što nemaš da mi kaže. Mislim, to, a i meni je u glavu da je teo da se opere pred narodom. Što ti, dečko, plačeš kao pred drugima i u kameru i kao... A preda mnom kao... Ne razumem. Ne znam što više. Sve sam ti rekla, nemam što više. Ja razumem da sam... Ja treba da se skrijem, da ne plačem pred njim. Ja treba da budem tako, treba da me boli i da takav imam stav. I da ne treba da vidi da plačem. A on bi trebao da mi plače tu svaki dan za ono što je on meni uradio. A ne da se ponaša tako. Ne znam, mislim, meni je u glavi bilo samo to da
Jer on je tako meni sve to napravio da ja mislim da on je davno prestao da me voli, da me mrzi sada, da namjerno me povređuje, da to što je na početku radio, da je sve to bilo samo da bi tako ispalo kao da je on... da ispadne kao da on zna da je on kriva, u stvari ga boli uvo to što je meni uradio. On je meni to tako pokazao. Pa. Opet kažem, dve osobe su on tu i on sa mnom u kraju toga pričamo o to. Pa to nije moj problem. Šta? To nije moj problem. Ja ne mogu njega da... Šta treba da ga zaključam negde i da kažem, aj sad kao priča sam. Da ga... Zato kažem da mislim bi trebalo... Kad idete bar da ono lepo popričate. Mislim, ne znam, to vas dvoje, šta god hoćete, to je na vama, ja se ne mešam. Te njegove džibarske fore, džukačke, odvratne fore, to za Burmu kao on će kao da... Šta za Burmu? To pitam me baš je... Pa to kao, neka radi, neka sačuva, ono tako teki... Brate, da li moguš da ste kakvi retardi, da nisi takav šmej? Ja ga gledam, s kim sam ja, mene sramota. Mene u tom trenutku ljudi gledaju, ljudi slušaju, ljudi... To sam tad bila loša zbog onog. Ljudi slušaju, kao ti, to je minim, jedna stvar, bilo je milion stvari, da mogu da ispred mene sramota što nije šmeker. Sam tako kaže, da, kao uzet ću Burmu, sačuvat ću, je to ipak lepa uspomena. Znaš, kao, ja sam rekao da sačuvat ću. Zato što se paše da će neko da ga osude, razumiš? Šta? Pa osudit će ga što je tako krete, neće ga osuditi što će da bude normalan čovek. On misli da to normalno reći. Osim ako se tako osjeća, očigledno, da. To već ne zna. E, pa to ne zna niko. To ne zna. Znači, on tako pokazuje. Ja ne mogu da znam što, kako znam. Ja gledam kako on pokazuje. Ja govorim, ja sam rekao kako se ja osjećam. Znači, mene ne zanima. Ja sam rekao stvarno kako se, jer ja znam za sebe. Ne mogu da garantujem za njega, za sebe mogu. Za njega ne mogu. Ali ja gledam kako se ponaša. Ja ga tako gledam. I onda mi je prosto fascinantno da... Ne znam ni on šta misli da ja treba da mislim kad se on tako ponaša i kako ja treba da se ponašam. On je još dobro prošao kako se on ponaša prema meni, kako sam ja prema nju. On je dobro prošao, on to vrlo dobro zna. On se osilio posle jer se ja možda čak i bila previše fina prema njemu. Znam ga ja. Osilio se on malo kao počeo kao nešto. To mi je mafija on kao. A onda ja iskuliram i onda se onda još više osilio jer ja iskuliram ga gledam. Ja ga gledam jadniče. Znači onda gledam ga tako nekad ga gledam. Mene sramota što sam bila s tobom. Ljudi gledaju, ljudi misle da sam bila s takvom osobom 5 godina. Kao, pritom nije bio takav, nismo imali neke situacije da bude takav, ali čak i kad su bile neke situacije, nije bio takav. I kao gledam, jadan si ti, rekao, te su te neke situacije, pomislim, jadan si ti sam u svojoj jadnosti. Jadam se ti u tome, onda ga gledam nekad, me blam onog fazonu koji je ovo, Bože, me sačuvaj ponašanja. Pa onda mi nekad bude žao njega, kad ga napadaju. Kad ne može se izbori verbalno, meni je tad najžalije. Kad ne može verbalno se izbori, meni nekad kad sa mnom ne može verbalno se izbori, meni dođe da se ja sama sa sobom posveđam u njegovo ime. Kao što je bilo, kad je on izletao bio, otišao sobu da legne, se je otišao do njega. I njemu kažem, ajde priča sa mnom. Meni je bilo žao. Što sam ga poklopila, kad ne može, inervirala sam i odlaz. I meni, ja znam da on to zaslužio. I znam da je, znam šta govorim i istina. I on ode, izleti, meni bude žao. I ja kažem, sam neka, ne znam s kim se pričala, ko ja sam debil. Ja sam srazmjerna osobi koju muž tuče i koja govori, a ne, kad znaš kao... vraća se nazad ili tako ja govori da je zaslužila ili tako ja bude žao. Pa kao, ja sam srazmjerna toj osobi jer ja znam da je on kriv, da nije u pravu, da je zaslužio, da mu kažem. I ja do meni bude posle kao žao njega. Šta da mi bude žao? To su te stvari s kojima se ja suočavam ovdje svaki dan. I sa tim osjećanjima i razmišljanjima da jednostavno... Ne znam kako ti objasnim. I to niko ne može da razume ko nije prošao. Naravno, ne mogu da
ovako neke stvari druge razumijem da prepostavim, ali nikada ne mogu da nekako... Ja mogu sad da razumijem, iskreno mogu da razumijem tu osobu, eto, recimo, žrtvu nasilja koja se vrati posle mužu. Delimično. Mislim, kod desilo da sad, ipak je to mnogo ozbiljnija stvar, da se razumemo, ne može to se porediti. Mnogo ozbiljnije. Ali nekako razumijem taj neko, tu neku osnovu tog osjećanja. Pogotovo kad imaš decu. Jer, da, ali to nije normalno, opet, ja što radim sebi? To nije normalno. Nije. Jer ali svako kaže to. Ja da sam na tvom mestu, ja bi to uradila. Niko ne zna. Niko ne zna kako je to. I sada situacije su različite, i sa osjećanjem su različite, i svi ljudi su različiti, ali i pogotovo kad neko kaže ko nije prošao kroz to. Ja sam moju mamu i tekako osuđivala za neke stvari s mojim tatom. Danas se pitam, kako, što, kako si mogla, što si to radila? Ona meni kaže, ne znaš, nisi bila u mojoj koži, nisi i ne razumeš. Kontakt od toga gleda se... Ja razmišljam o tome, godine su tu uložene. Pogotovo tu, ne znam, kad imaš deca, ja nemam, ali prosto se razmišlja, tu su deca. Možda ipak, hajde... Zbog njih. Ne samo zbog njih, nego zbog njih nikako, to nije dobro za deca u tom smislu. Naravno, ali ona je tako razmišljala. Nego u smislu, ne zbog njih, nego... Ipak je tu, su i deca rođene iz te ljubavi, iz tog u tom braku, pa se razmišlja. Ipak se tu stvara nešto, kako ti objasnim... Nešto, ja to tako gledam, moj brak, ipak je to nešto više, nešto uzvišenije. Ipak smo počeli mladi, pa se tu, prošli smo toliko stvari lepih, ružnih, zajedno. I sve te ružne stvari, čak i ta stvar koja se pred dve godine desila. I to je nekako deo nas. I sve to tako razmišljaš, a u principu sve to loše tako razmišljati, jer sve to, ja ti to kažem, to je neki ti morbidni romantizam gde ti idealizuješ stvari i smatraš da su neke stvari vredne nečega, a nisu i opravdanje. I nisu vredne toga. I onda na kraju se opametiš tek kada zaista udariš dno. A nisi se opametio dok ne udariš dno. To je sigurno. Znači, ako ti se dalje vratiš, to znači da nije. Imaš ti još da bauljaš do tog dna. To je sigurno. Čim ti se dalje vraćaš, da li si žrtva nasilja, psihičkog, fizičkog, kako dalje. I ja sam ta koja osuđuje kako možda znaš da se vratiš, ali naravno i ne treba. Ali opet gledam te neke strane žrtve, jer ja sam njegova žrtva, to što on radio, ja nisam to želala. To je samim tim, sam žrtva. Ali onda gledam te neke strane da, kao onaj, ne znam da ste čula tu priču, kao zove taj stokholmski sindrom, se zove. To je, otmičari su, oteli su avion, let za Stockholm. I oni su proveli toliko dana zajedno sa tim taocima. Da nisu želi da se odvoje od... Ne sad, nego, valjda kad se to završilo, tačno, ima sad detaljima priča, ali pojento, kad se to završilo, taoci su nalazili opravdanje za njih, zašto je to tako. Znam taj film. Ima onaj film Sestre, Belorblje. On je njih uzeo maltretirao, ono, radila za pare za njega dve nevine devojke, ono. Da. Imamo, ne znam, naš film, baš poučan film. I na kraju jedna sestra spasila, a druga ostala vam mlađa koja je bila nevina, probio je nevinost, maltretirao je, tuko, drogirao, nema šta je nije radio. Ona se zaljubila u njega i nije htela da ode od njega. I ova pobegla, ova druga ostala je ostala da bude njegova kurva i da je svijepo samo da bude pored njega. I traže opravdanje. Pitali, odveli je u sud, je li te maltretirao? Nije, on mene vole. Dobro, to je malo drugačije. Drugačije, ali znam te u tom filmu pominjen taj stokholmski sindrom. Ali to je još drugačije zato što je ona klinka i ona je ipak samo za njega znala i znala je vjerojatno samo za takav život i takvu ljubav. Da. Vjerojatno prva ljubav i vjerojatno samo misli da tako treba. Ovo su bili, mislim, razne od raznih nacionalnosti, godina, pola, svi su bili različiti i svi su bili u tom fazonu. Znači, toliko su se srodili sa njima da su mislili, nalazili opravdanja i nalazili, idealizovali ih i ne znam ja šta. I tako je nastao taj stokholmski sindrom. E to ti je to, ono kao žrtva se jednostavno prikloni onome ko to radi. Da. Tako da...
Mislim, ja sad to kontam. I meni ljudi kažu ovako. Sam vrlo realna i racionalna osoba. I previše možda. Ja kažem, meni je teško, bit će bolje. Ja ako znam da će mi biti bolje i znam ja sve to, ali sad mi je teško, šta da radim? Ja znam da će meni biti bolje i da ću ja se možda udati ponovo. I tu sam realna, ko zna. Ali ostvarit ću se kao majka, ako Bog da. I voleću ja ponovo i bit ću zaljubena i uživaću ja. I bit će meni sve to smešno možda u jednom trenutku. Ali opet sam realna. U jednoj situaciji će mi biti... Koliko je sati? Ko zna? Opa, ja sam mislila da vidiš. Mislim neke priče sad koje mogu da čuva. Sad. Sad i znala sam ja da će, da. Znala sam ja da će ovaj, u tom trenutku... Ja mislim da ova večera stajem ga danije veče za ovih 8 mjeseci. Ja se izbrekao znam će završiti, ali nemoj više da gledam. Da. Verovatno. Što ti vidi na intervju neki praviš, je li? A debre, pričamo normalno. Sam sela sam tako kada sam voditeljka, ali... Da, tako mi... I ovaj, znam ja da će to... Realna sam ja, ali ja sam i realna da je to sad tako i šta da radim. I vidjet ćemo. A sad će šta je tako? Situacija moja trenutno. E, nema vode, sve su uzeli, da znate. Šta? E, imam ovu jednu. Bila voda i otišla. Dravi mi jednu flašu tamo. Šta vam kažem, ako bi mi ujutru ušao kupovinu, bit će pakao. Još 37 dana. Ja, moram da mi neko nije ukrao pare. Još 37 dana do kraja. Kako su pare naše? Nemam ja ništa s vašeg para. A ne, na spisak, one zajednički. Da, kod mene su moje pare. A niste još davali to? Ja pitao ono, kažu na ujutu. A dobro. Ja te da je da malo pa da skinem, da znam ako nestane da mogu nju da kriju. Da. Ali ne. Brate... I ne znam da su mi nestale. Da, još sam danas popolj... Sada buče sutra u Amiči, šta mislite? Ja, pa kako je on dao pare kad su pare kod mene, šta? Ne, nisu davali još pare. A dobro. Kako se uplašila kao da je... Ne, ne, ako broma brnula sam i da tu